Pozdrav! Evo mene danas opet sa jednim novim i veoma ukusnim receptom. Opet se radi o blitvi koju ćemo upržiti, ali pre svega ćemo u vrućem ulju propržiti luk. Tek onda dodamo opranu i iseckanu blitvu i ostavimo da se to polako dinsta. U međuvremenu ćemo dodati začine, mešati i sve to lepo ostaviti da se ukrčka da bi blitva bila spremna za punjenje testa koje ćemo napraviti sami. Sada počinjemo da pravimo naše testo, stavimo brašno za te naše testenine, specijalizovano za to, malo soli, jedno jaje ili dva, u zavisnosti koliko brašna koristite, i to sve zajedno mesimo da bi se testo ujednačilo i bilo kompaktno i lako za rad sa njim. Na stolu ćemo ga još malo doraditi, tako da možemo posle da sečemo fine parčiće koje ćemo još u mašini za testo da razradimo. Evo, sada ćemo te naše parčiće da rastanjimo, prvo na malo deblje komade, posle ćemo proći mašinom još na tanje komade da se lepo naprave parčići koje možemo da spajamo, a u sredini da ostavimo fil. Evo, ja sam sada pri kraju, razvila sam nekoliko tih svojih komada koje ću napuniti filom i staviti da se skuvaju u proključaloj vodi koju sam pripremila u loncu sa malo soli. Evo, voda, so. Sada ćemo ovu našu blitvu koja se ohladila, u nju ćemo dodati još jedno ili dva jaja, u zavisnosti koliko imamo blitve. Zatim ćemo dodati zreli stari sir koji ćemo malo usitniti i sve ćemo to zajedno izmešati. Dodat ću i malo griza da pokupi ovu tečnost koju je oslobodila blitva koja se varila. I sada će to biti jedna fina, kompaktna masa koja će služiti za fil, da se ne bi razlivala iz ovog testa dok ga budemo filovali. Evo, stavit ćemo otprilike. Sada ćemo poklopiti sa drugim delom testa i pritisnuti oko fila polako da bi se zalepilo testo, da ne bi fil ispao između ova dva testa. Evo, i drugo testo ćemo ovako ispritiskati i sada ćemo to iseći u željeni oblik. Naravno, okrugli oblik, ja ću uzeti jednu čašu i sa njom ću jednostavno napraviti to moje punjeno testo. Evo ga. Jednostavno, nije puno komplikovano, ali zaista ukusno i brzo se relativno sprema. Ne treba ni puno vremena ni za ovo testo jer imamo mašinu. Evo, ubacit ćemo te komade da se prokuhaju, to traje kratko, čim isplivaju na površinu, ovi komadi testenine će biti gotovi. Evo, još neki komadi koji su ostali, napunit ćemo i bacit ćemo drugi put u vodu i tako da koliko god imamo fila i ovog testa, mi ćemo ponavljati proceduru.
Evo, mi možemo to i da improvizujemo malo. Evo, utisnemo lepo okolo i sad isečemo to parče. Evo ga. Kada je sve gotovo, stavimo tepsiju, stavimo tiganj da se greje i u njega sipamo ulje koje treba se ugreje, dodamo malo suvog peršuna ili svežeg, zavisi šta imate u kući i šta volite. Ja sam dodala onda jogurt i to sam sve zajedno upržila, udinstala da se napravi jedan lijep ukusan sos u koji sam dodala razne začine. Dodala sam malo ceđenog limuna, vegete, bibera, majorana, origana i svega onoga što volim i čije ukuse volim u jelu. To se malo ovako ukrčkalo i onda sam dodala brašno koje će da pokupi ovu odvojenu vodu i masnoću koja je izašla iz jogurta, da sve to izgleda lepo i kompaktno. Evo, to otprilike već izgleda ovako i sada ćemo da serviramo. Znači, stavimo ove naše njoke ili punjeno testo od blitve. Otprilike, evo, 3 komada ću staviti i preliću sada sa ovim mojim sosom preko. Tako, preko svih njoki, jer je sos jako ukusan i može da se pojede puno sosa, jel? Odozgo sam naribala pesto kačkavalj, znači kačkavalj koji ima u sebi ukus pesta i lepe i neobične zelene boje. Mislim da deluje dekorativno, pored toga što je ukusno i neobično. To je bio moj izbor današnji, a vi možete narendati običan kačkavalj ili šta god hoćete odozgo. Ja sam i propržen kikiriki posula odozgo da upotpuni ukus i izgled ovoga jela i evo na kraju da vam pokažem kako sam i uživala u tom jelu, jer zaista je lepo, ukusno i može da se pojede puno toga. Nadam se da vam se recept svideo. Ako vam se dopao, lajkujte, abonirajte moj kanal i pozdrav!